Rumunska nacionalna manjina nije najbrojnija u Srbiji, ali spada u najobrazovanije. U Vršcu kao pograničnom mestu živi i radi veliki broj visoko obrazovanih pripadnika rumunske nacionalne manjine. Uglavnom su to mladi ljudi, doktori nauka, medicine, istorije, filologije, muzike. Jedan od njih je dr. Trajan Kačina, koji trenutno obavlja posao gradskog člana veća zaduženog za kulturu, a doktor je istorijskih nauka. Osnovne studije završio je na Univerzitetu u Temišvaru, a doktorirao je pre roka i bio najmlađi doktor nauka u Rumuniji u to vreme. Proporcionalno sa brojem Rumuna svuda u Srbiji, a naročito u Južnom Banatu, zato što ovde žive 2/3 Rumuna koji su u Srbiji, izgleda da Rumuni proporcionalno imaju najveći broj obrazovanih ljudi shodno broju Rumuna u Srbiji. Što se Vršca tiče, imamo jako puno obrazovanih ljudi, ali ne samo u Vršcu. Interesantan je podatak da u prošlom veku populacija rumunske nacionalnosti uglavnom je bila u ruralnom delu, odnosno u selima. Naravno, bilo je ljudi u gradu i čak smo imali pre Drugog svetskog rata banku ovde koju su osnovali Rumuni, koji su preko te banke zapravo sponzorisali kulturna dešavanja u gradu i sve što se tiče kulture. Ali nekako krajem prošlog veka broj Rumuna je porastao u Vršcu, u Pančevu, i broj obrazovanih Rumuna je počeo da ide ka gore. Tako da, eto sad, u 21. veku imamo jedan jako veliki broj obrazovanih Rumuna ovde. Imamo nekoliko doktora nauke samo u Vršcu, u gradu, a ima ih i u drugim mestima. Imamo doktora nauke istorijskih nauka pored sebe, ima još ljudi koji su doktorirali, imamo doktora nauke iz oblasti filologije, rumunskog jezika i književnosti, molekularne biologije, imamo inženjere, arhitekte, lekare, naročito specijaliste. Tako da možemo reći da zadnjih 30 godina taj broj je u konstantnom rastu. Dr. Euđen Činč rođen je Vrčanin i ovde je pohađao srednju muzičku školu i gimnaziju. U Temišvaru je završio osnovne studije na muzičkoj akademiji, a doktorske studije iz muzeologije u Bukureštu. Nakon toga osnovne master studije iz teologije završio je u Temišvaru i Aradu. Danas kao profesor muzike radi na Visokoj školi za obrazovanje vaspitača u Vršcu. Kao i svaki mladi čovjek, verovatno kad završi fakultet, to je u stvari, uvek imam utisak da je to jedan kraj, u stvari to je tek početak. I stekli su se uslovi u tom trenutku da se ovde zaposlim u ovoj instituciji u kojoj i danas radim. Eto, već 20 godina, tako da sam ostao ovde. Nije bilo ništa planirano, tada nisam znao da li će ostati u Rumuniji ili vratiti se, ali kažem, možda da se nije desilo tako, možda bih ja tamo i ostao. Inače, ja sam se u Temišvar vratio posle nekoliko godina, tako da sada, pored toga što radim u Visokoj strukovnoj vaspitačkoj medicinskoj školi u Vršcu, radim i u Temišvaru na Muzičkoj akademiji kao docent za teoriju muzike i solfeđa. Doktor Ramona Talijanu Sonka je doktor medicine i radi u Vršačkoj opštoj bolnici. Sa samo 27 godina ova mlada žena uspjela je da u Temišvaru završi osnovne studije medicine, u Beogradu specijalizira radiologiju i osnuje porodicu. Ja sam iz Vršca, potičem iz porodice lekara, moji roditelji su isto lekari, mama specijalista medicine rade, tata psihijatar. Brat mi je isto doktor, završili smo svi u Temišvaru, medicinski fakultet u Temišvaru. Ali odlučila sam se da se vratim ovde prvenstveno zbog porodice, da budemo svi na okupu jer ipak je bolje biti svi zajedno. Tako da trenutno sam u Vršcu, na specijalizaciji sam u Beogradu iz radiologije na 3. godini i tu radim u opštoj bolnici Vršac. Doktor Tatjana Petrika je doktor filoloških nauka, a završila je i master studije sociologije i psihologije. Osnovne studije završila sam 2010. godine. Prvi master sam završila na Fakultetu za sociologiju i psihologiju, isto na Zapadnom univerzitetu u Temišvaru 2012. godine. Drugi master na Filološkom fakultetu Zapadnog univerziteta 2015.
2015. godine, a doktorske studije sam upisala 2018. i doktorirala sam 25. marta ove godine na Filološkom fakultetu u Temišvaru. Razlog je za ovako veliki porast Rumuna obrazovanih na najvišem nivou. Po oceni sagovornika treba tražiti u povoljnim uslovima studiranja u matičnoj Rumuniji i blizini Temišvara kao univerzitetskog grada, koji je od Vršca udaljen svega 60 km. Za rumunske studente iz Srbije u Rumuniji je obezbeđeno besplatno školovanje i stanovanje u studentskim domovima, što u velikoj meri finansijski olakšava studiranje, pa je sve više onih koji se na ovaj korak odlučuju. Verovatno je taj fenomen aktuelni posljednjih, da kažemo, godina ili decenija. I s jedne strane je to po meni možda jedan od razloga, to je paradoks, ali leži i u kažemo smanjenom natalitetu, odnosno u smanjivanju broja pripadnika nacionalne manjine. Zašto? Zato što je to dovelo, kada govorimo o srednjoškolskom obrazovanju kod nas na rumunskom jeziku, do koncentracije snaga. Sećam se kad sam ja išao u gimnaziju, mi nismo imali drugove ili kolege iz nekih udaljenijih rumunskih mesta, iz Uzdina, Torka i tako dalje. U poslednjih godina je taj fenomen drugačiji, jer se koncentruju, da kažemo, te snage. S druge strane, politika matične države, i znam da je i mađarske države ista ta politika, politika i rumunske države posle 90. godina, bila je da pomogne tim zajednicama van matice, tako da su pripadnici rumunske nacionalne manjine, isto ja sam bio u toj situaciji, dobijali povlašćene uslove za upisivanje na fakultete u Rumuniji. To je u početku bilo jako, da kažemo, privlačno, posle su se ti uslovi malo pojačavali kako se ta struktura studenata menjala, ali s druge strane dosta tih svršenih studenata se vratilo i tu je počeo krug da funkcioniše. Mnogi su se zapošljavali upravo u našoj gimnaziji, tako da smo, na primjer, dobili 90, ako ne i 100% predmeta koji se predaje na rumunskom. To je opet privuklo učenike i tako dalje, tako da je to sve dovelo do povećanja, da kažemo, broja pripadnika naše nacionalne zajednice koji su kasnije išli da studiraju i vraćali se, neki ostajali i tako dalje. A to je zapravo izvanredna prilika za mlade, jer država Rumunija daje stipendiju i daje besplatno obrazovanje, fakultetsko obrazovanje. Naravno, onima sa dobrim uspehom, ali taj broj svake godine postaje sve veći. I mislim da Rumuni odavde su shvatili prednost koju imaju i da koriste to. Tako da možemo reći da 80% obrazovanih, fakultetski obrazovanih Rumuna odavde, to su uradili u Rumuniji, ono su završili su fakultete, master, doktorate. Uslovi su naravno u Rumuniji povoljniji nego što bi bili u Srbiji. Znači, eto ja dok sam, primer, znači ja dok sam studirala u Temišvaru, znači i na osnovnim, i na master, i na doktorskim studijama bila sam na budžetu, znači imala sam stipendiju. To je jedan od I zbog toga naravno, eto, Rumuni su najškolovaniji, da tako kažem. Jeste cilj što je Evropska unija, evropska diploma, i što mnogi, ako neće da se vrate ili ne planiraju da se vrate, planiraju da odu negde preko, evropska diploma otvara svima vrata. To je jedan od glavnih razloga. Zbog ovako povoljnih uslova studiranja, veoma je važno da se Rumuni u Srbiji školuju na maternjem jeziku i dobro ga savladaju, jer je to osnovni preduslov za uspešno studiranje. I na tom polju radimo aktivno. Imamo specijaliste u svim oblastima što se škole tiče. Imamo udžbenike na rumunskom. Ponekad imamo problem da malo kasne sa prevodima, međutim to ne zavisi od nas, to je sistem koji ponekad tako funkcioniše, ali sve u svemu. Znači, ne možemo da se žalimo, imamo udžbenike, imamo profesore. Ono što nemamo ili ono što je u opadu je broj đaka. Na popisu iz 2011. bilo je oko 29.000 deklarisanih Rumuna. Najverovatnije da je taj broj dosta opao, pa ćemo videti rezultate ovogodišnjeg popisa, ali to se baš može videti u obrazovanju, zato što broj učenika je sve manji.
Postoji međutim jedna kontradiktornost. Broj studenata koji želi da studira u Rumuniji je veći, što znači da su to đaci iz mešanih brakova koji su završili školovanje na srpskom i onda žele da nastave, da iskoriste priliku koji imaju, da iskoriste priliku i da studiraju u Rumuniji i često moraju da imaju pripremnu godinu. Tako da za nas kao Rumune odavde jako je bitno da zadržimo naše škole na rumunskom jeziku, zato što ne samo što ćemo sačuvati naš kulturni i nacionalni identitet, nego možemo i da spremimo određenu generaciju, odnosno određene ljude iz sledeće generacije koje mogu studirati u inostranstvu i koje većina njih mogu se vratiti i posle biti od koristi svima ovde u našem društvu. Krucijalni problem u nacionalnoj zajednici rumunskoj jeste, kao verujem i u ostalima, čak to je problem i u većinskoj zajednici, jeste smanjen prirodni priraštaj i sve manji broj učenika. Od toga polazi sve. Od toga polazi problem funkcionisanja škola, od toga polazi problem udžbenika. Međutim, ne možemo reći da to stvara nepremostive za sada probleme, jer vi kad imate jedan mali broj učenika u školi, s druge strane možda nekad bolje funkcionišete ili bolje se možete da se posvetite kao prosvetni radnik jednom smanjenom broju učenika. S druge strane, možda je pažnja koja je posvećena svakom učeniku koji ima možda neke posebne potrebe drugačija. Znači sve to ima svoje. To je, ja mislim, najveći problem. Sve ostalo jesu manje više problemi koji tište i većinsku zajednicu od ekonomskih do društvenih i tako dalje. Ništa to nije nešto posebno. Ali su vidljivi problemi u manjinskoj zajednici zato što nas je manje. Zanimljiva je činjenica da, iako Rumuni u Srbiji koji obrazovanje stiču u matici, sa diplomom Evropske unije mogu zaposlenje bez nostrifikacije da traže u zemljama širom Evrope. U najvećem broju slučajeva vraćaju se u Srbiju i tu implementiraju znanje i veštine koje su stekli. To je jedna velika prednost što se naši studenti odavde koji studiraju u Rumuniji pa se vraćaju u Srbiji posle, iako imaju mogućnost da traže rumunsko državljanstvo, iako im je diploma priznata svuda u Evropskoj uniji, to je nekako, mi bi to zvali lokal patriotizmom. Tako da generacije koje su stotinama godina, bar 200-300 godina ovde, i nekako su zadržale da je to njihovo ognjište i tu treba da se vrate i tu treba da iskoriste sve ono što su naučili u inostranstvu. Jedan si od tih. Pa, očigledno da, jedan od njih jesam i ja i eto, malo da se pohvalim, ja sam inače bio najbolji strani student u Rumuniji kada sam upisao doktorat i vlada Rumunije mi odobrila stipendiju i eto, iskoristio sam to da bi se posle vratio među svojim Rumunima, ali ne samo, jer mi gledamo da sve što radimo da bude za dobrobit celog društva gde živimo. Tako da eto, ja sam jedan od mnogih primjera koji su radili isto. Vratila sam se iz Temišvara, prvenstveno zbog svoje majke koju znači bezuslovno volim, cijenim i poštujem i koja je naravno bila uz mene svih ovih godina naravno, a zatim sam se vratila da bih svoje znanje implementirala ovdje naravno, što znači eto i uspela sam, zaposlena sam u gradskoj biblioteci na mestu koordinatora digitalnih procesa. Mogu reći da imam dosta kolega koji su završili posle mene, mlađih od mene, koji su se vratili i koji čak sad još uvijek su studenti i planiraju da se vrate, da budemo ovde naši ljudi, da kažem tako. Pa iskreno se osjećam ovde kao sva, jer ipak opet ovde sam ceo život, ovde poznajemo sve, što jako puno znači i jako puno znači kad imaš kolegu sa kojim možeš popiješ i kafu popodne, a na poslu ste zajedno radite, a popodne se družite. Isto treba, kako da kažem, skupiti jedno i drugo, imati i prijatelje i poznanike i biti zajedno, ipak je biti među svojima bolje. Nedavno završeni izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina pokazali su da ovo telo ima veliki značaj za pripadnike nacionalnih manjina, jer je izlaznost bila viša od 50% ukupnog broja birača. Lista koju je predvodio upravo dr. Trajan Kačina dobila je poverenje najvećeg broja rumunskih glasača, a kako sam ističe, Nacionalni savet Rumuna najviše pažnje u planiranju programa posvetit će upravo obrazovanju. Ovo je prvi put
kada su se Rumuni ujedinili. Odnosno kada su shvatili da, kada smo svi shvatili da jedino zajedno možemo uspeti u svemu onome što smo planirali i kada smo videli da nam je potrebno da radimo zajedno za dobrobit našeg društva ovde u Srbiji. Ali ono što mogu da vam kažem jeste da ćemo raditi naročito na obrazovanju. Što se kulture tiče, Rumuni uopšte nisu u manjku ovde. Imamo najveći broj festivala, najveći broj učesnika, imamo ljude koji su stvarno dobri u tome, naročito što se muzike, folklora tiče, ali jedan veliki akcenat želimo da stavimo na obrazovanje. Nacionalni savet u prošlom sazivu započeo jedan pilot projekat, odnosno stipendije za učenike prvog razreda koji upišu školu na rumunskom jeziku, sa predavanjem na rumunskom jeziku. Tako da to je nešto što ćemo svakako nastaviti i nešto što ćemo pokušati da proširimo i na druge razrede. Jeste to mala pomoć, ali opet želimo da pomognemo ljudima kojima je to potrebno, naročito kada deca počinju školovanje. Takođe, Nacionalni savet u prošlom sazivu uspeo je da obezbedi tehnički, odnosno sa pametnim tablama, čak 23, ako se ne varam, ne mogu vam dati baš tačan podatak, ali oko 23 škole gde je nastava na rumunskom jeziku ili gde postoji rumunski kao fakultativni jezik. Tako da započeto je jedno veliko ulaganje u našem obrazovanju, a Nacionalni savet u sledećem sazivu nastavit će to mnogo više nego do sada. Rumuni, kada je obrazovanje u pitanju, i u Vršcu imaju mogućnost da se na maternjem jeziku obrazuju od osnovnoškolskog do akademskog nivoa, jer Visoka škola za obrazovanje vaspitača, osim na srpskom, ima programe i na rumunskom i romskom jeziku i kao takva jedinstvena je u Evropi. A nagybecskereki Madách Amatőr Színház 1952-ben Bródi Sándor a Tanítónő című színművével kezdte el munkáját. Az 1953-54-es évadban még hivatásos társulatként is működött. Voltak itt fénypontok is, voltak mélypontok is. Természetesen, ami a legjelentősebb volt a Madásnak, az 53-tól a profi korszaka, ugye, amikor hivatásos magyar színházként létezett, mint a Tósa Jovánovics Népszínház magyar társulata. Sajnos ez egy elég Tisza virág életű volt, és ugye azt megszüntették a hivatásos színházat, és hát azóta ugye mint amatőr színház működik, és tölti be azt a szerepet, egy hiánypótló szerepet, ugyanis Bánátban ugye nincs hivatásos magyar színház, és a működésünknek a legnagyobb szóval a működésünk java a tájolás, és hogy a kis közösségeket keressük fel, ugye azokat, ahol a magyarok élnek. Az 1952-es év fontos dátum a vajdasági magyar közművelődés történetében. Palicson, a Palicsi magyar ünnepi játékok, szerintem a művésztelep indul el itt a Bega partján, annak az egyik legfontosabb helyszínén pedig színház sarja, színház nőki, olyan hagyományokra támaszkodva, mert tényleg a bánsági polgári hagyomány és a keresztény magyar alapokon nyugszik. Mit jelent mindez 70 év távlatából? Azt, hogy ami 52-ben erőként tudott megnyilvánulni, ami vágyként, álomként tudott megnyilvánulni, amiből valósággá lett. És ha belegondolunk abba is, hogy 53-54-ben egy évig hivatásos színházként, egy évad idejére hivatásos színházként tudott a Madách működni, és az, hogy a mai napig is létezik ez a társulat, létezik ez a színház, akkor azt jelenti, hogy ma is van hasonló erő, ma is van hasonló álom, ma is van hasonló vágy, és van akarat ebben a közösségben. A díszülés keretében megemlékeztek a közmúltban elhunyt Izele Károlyról, a társulat korábbi vezetőjéről. A Madách sok évi tagjai, Konrád Emma és Balázs József pedig elköszöntek a közönségtől. 2000-ben indult be az a
az úgynevezett operett folyamat, amely Konrád Emma tanárnővel indult, ugyanis akkor indította be a Madách Színház újból az operettesteket, és hát 2000-től folyamatosan én ezekben az operettestekben és operettekben is, amelyek voltak, tehát folyamatosan részt vettem. Az az első, ez egy ilyen nagy löket volt, és egy nagy indítás volt valójában a Madácsnak abban a korszakában, és ha jól emlékszem, akkor tehát ebből az első előadásból, ebből az összeállításból, ami akkor volt, én azt hiszem, hogy közel 50-szer lement a darab, mert ezzel bejártuk egész Vajdaságot, tehát Bánátot, Bácskát, szinte nem volt, Bánátban nem volt falu, ahova ez az operettest nem jutott el. A Madáccsal eljutottunk Udvarszállásra. Ez az Udvarszállás, ez egy olyan icipici falu, valahol Dél-Bánát csücskébe, ott valahol Fehér templom környékén. 84 ember lakik a faluba. És 82-en ott voltak a kultúrotthonban, és mindenki tapsolt és énekelte az összámokat, mert mindenki tudta, a magyar tévéről nézték ezeket az operett slágereket. Mert mi olyanokat vittünk oda, és olyanokat énekeltünk. És ez olyan nagy öröm volt számomra, és úgy tele volt a szívem, hogy ezek a magyar emberek mit szeretnek, és mennyire igénylik ezt, hogy végre egy ilyet valamit élőben láttak. Az operettesteknek mindig nagy közönsége volt. Megtelt a Nagybecskereki Színház a Lili Bárónő című díszelőadásra is, amit Tóth Irén rendezésében mutattak be. A darab főszereplője, Rontó Kata, először lépett fel a Madách színpadán. Én nagyon örülök neki, hogy része lehetek ennek az egésznek, és nagyon örülök, hogy pont rám esett a választás, hogy én játszom a főszerepet ezen a jeles jubileumon, és hát remélem, hogy még ennyit kitart a Madách, és szerintem nagyon fontos az, hogy ápoljuk ezeket az ilyen dolgokat, és én nagyon szeretek színészkedni, úgyhogy a jövőben is törekedni fogok, hogy ez így maradjon. A másik főszereplő is fiatal amatőr színész, aki eredetileg hivatásos pályára készült. Kiskorom óta az volt az álmom, hogy színész leszek, és sajnos nem jött össze, hogy profi módon tudjam űzni, viszont megmaradt nekem az ilyen amatőr szint, amit nagyon szeretek, és szívesen csinálok, és remélem, hogy más fiataloknak is felhívjuk a figyelmét, és kedvet kapnak hozzá, hogy csatlakozzanak hozzánk. Tóth Irén párhuzamosan dolgozott a Madácsban és a Tósa Jovánovics Népszínházban, illetve a Báb Színházban is. Ebből a 70 évből majdnem 30 év az enyém. Annyit voltam párhuzamosan itt, és az én férjem viszont 40 éve volt fönt a világosító. Úgyhogy teli van a szívem, hogy meghívtak, hogy ezt az ünnepi műsort én rendezzem meg. Hogy mennyire sikerül, azt majd a közönség eldönti. Lili Bárónőre esett szóval azt választották ki, és hát én ráálltam, hogy azt megcsinálom azzal, hogy hát talán egy kis újításokkal, rendezőutasítás, egy kicsit más, szerettem volna. Szóval bevezettem egy új szereplőt, azaz Ámor. Egy kicsit játszunk az árnyékokkal és ilyesmit, amit mondjuk a Báb Színházból hoztam át ide. Jó munka volt, itt mindig jó munka van. Az emberek ezt szeretik. Nem ezért kapnak fizetést, és muszáj, hanem azért, mert ezt szeretik. Lázár Ernő egyidős a Madách Amatőr Színházzal, amelyben évekig dolgozott. A 70 év alatt nekem a Madácsban rengeteg szép emlék maradt, azért, mert 12 darabban én is szerepeltem, játszottam, és 2 jubiláris előadásban is, amikor a 40 évet ünnepeltük, és az 50. ünnepet. De hát a Madách az egy olyan kultúrintézmény volt a 70 év alatt, ahol mi itteni magyarok mindig jól éreztük magunkat, és olyan érzéssel és akarattal csináltuk, hogy a publikum, a magyar ajkú embereknek szórakozást nyújtsunk, és hogy mi is ugyanakkor jól érezzük magunkat.
A hivatásos színház státuszának a megvonása után a Madásból került Újvidékre Boros István és Mirjana, Gyapjas Mária, Hernyák Aranka, a Fischer házas pár és még sokan mások. Félhivatalos színházként azonban a Nagybecskereki Társulat mindmáig a bánáti magyarság egyik legfontosabb kulturális intézménye maradt.